svako u ovoj sali zna nekog koji je, ili više ljudi, koji su ceo svoj život posvetili borbi za neki ideal. I koji su se ceo svoj život borili za neki ideal i onda su jednostavno preko noći odlučili da se povuku. Znamo jednu ili više takvih osoba i te priče su nam dobro poznate. Neki od njih su to odlučili da urade zato što više nisu videli smisao njihove borbe, neki od njih su to odlučili da urade zato što ta borba nije davala određene rezultate koje su oni želeli, neki su jednostavno smatrali da nemaju više kapaciteta. Ono što smo se mi pitali kao posmatrači sa strane zbog čega je to tako je zapravo šta ti ljudi nisu dobili u toj svojoj borbi, šta to nisu osvojili što bi ih motivisalo da se time bave dalje. Ja imam 38 godina i više od polovine svog života se bavim aktivizmom. Prvo sam radio u izbegličkim centrima kao volonter, zatim sam se bavio nasiljem u porodici, nasiljem nad ženama, radio sam sa romskom decom, sa osobama sa invaliditetom, bavim se pravima LGBT zajednice i bavio sam se ljudima koji su pretrpeli najrazličitije vrste trauma. Sve to je ostavilo za mene kao gej muškarca u ovom društvu jedan veliki utisak i otvorilo jedno veliko pitanje. Zašto ljudi, zašto ovaj svet koji nekako tako želi da bude pravedan, sve to ne vidi? Zašto ostajemo nemi kad nekog na ulici pretuku? Zašto ljudi nekako godinama, iz moje perspektive, mojih godina, decenijama već ostaju imuni na te neke male uplakane dečije oči? Kako su moja pitanja ostala bez odgovora, ja sam, jeli, tražio te odgovore i jedan od onih koje sam našao bio je zapravo da sam ja taj koji treba da nešto preuzme, da sam ja taj koji će biti dovoljno hrabar da svetu ukaže na to kako žive drugi, kako je drugima. Da sve ono što sam skupio iz mog aktivističkog rada sada nekako stavim na neki sto, u neka dokumenta i jeli, to pretvorim u neku akciju koja će voditi ka promeni sveta. Kada odlučimo da se bavimo nekim društvenim aktivizmom ili društvenim angažmanom, pred nama se otvara čitav novi svet u kome možemo da saznamo sve, onako, preko noći. Tu su konferencije, tu su paneli, tu su diskusije, tu su radionice, tu su web sajtovi, nevladine organizacije. I mi nekako naučimo to, ljudska prava su neotuđiva i nedeljiva, ona pripadaju svima. Shvatimo da postoji planina nekih dokumenata koje nas štite kao građane, ali onda kada sve to primenimo u praksi i kada se susretnemo, zapravo naša svakodnevica onda postaje to, neko ima problema, mi tražimo koji će, jeli, pravni akt da utiče na rešavanje tog problema, vrlo često shvatimo da zapravo od toga nema ništa i da je pravni sistem jedan glomazan i težak sistem u kome često ne ilazimo na nepremostive barijere. Onda se ti ljudi koji su došli da traže pomoć kod nas kao, jeli, jakih i afirmisanih aktivista kući vrate dodatno poraženi u mnogo gorem stanju nego u kome su odande krenuli. Onda ono što mi njima kažemo je kao, pa dobro, eto, znaš, probali smo sve, žao mi, ali ne ide. Iz te perspektive shvatio sam drugu stvar, da zapravo ja treba da kritikujem taj jedan disfunkcionalni sistem, to nešto kao ne radi, ne šljaka, i sada ja imam tu moć da to kritikujem. Meni nije bilo teško da uperim prst u instituciju, u pojedinca u toj instituciji, da kažem da oni ne rade dobro, da kažem da to što oni rade ne valja, i da zapravo nema nikakav efekat na društvo. Međutim, i to umara, zato što je to jedna velika i dugotrajna igra u kojoj imam polarizovane strane, u kojoj zapravo nema nikakvog suštinskog dijaloga. To me nije demotivisalo i mnogi ljudi sa kojima sam kretao u različite bitke su pakovali negde na pola puta svoje kofere, vraćali se nazad, iz prostog straha da ne izgube, iz prostog straha i neznanja kakav će biti ishod te borbe koju smo krenuli zajedno. Ja sam osjećao taj strah mnogo više, duplo ili troduplo, kako bi se reklo u žargonu, ali sam odlučio da idem dalje. Taj strah je bio izuzetno veliki. U jednom trenutku sam shvatio da ja moram da ga nekako transformišem. Ja sam ga transformisao u nešto što se zove borbenost. Ta borbenost je podrazumevala da ostavim svoj strah i svoje emocije negde po strani i da budem taj, jeli, hrabri građanin kome će svi da se dive, koga će da tapšu po ramenima i da govore kako je super i kako je jak. I to je bilo
kao i u svakoj životnoj priči, do jednog dana kada sam bio gost u jednom gledanom političkom šovu na nacionalnoj televiziji. Pre toga sam pozvao mamu, sa kojom inače zbog celokupne priče imam vrlo osetljive odnose, i obavestio je da ona to pogleda i da mi javi neke utiske. Rekla je važi, ta emisija je prošla, ja sam joj poslao SMS i pitao i kakav sam bio, a njen odgovor je bio jasan i kratak, nisam gledala, imala sam neka druga posla. E, ta mamina poruka, tako kratka i jasna i usput nepravilno otkucana na mobilnom telefonu, me potpuno, potpuno oslobodila. Dakle, tom heroju, kako su me mnogi videli, i tom junaku, jeli, građanske hrabrosti, mama nije nešto potvrdila. I to me zaista onako bacilo na dno. Potrošio sam puno vremena da shvatim šta se tu desilo i šta je zapravo isprovociralo takvu moju reakciju. U tom jednom velikom komadu vremena razgovarao sam sa mnogim ljudima iz sveta i odavde koji se bave društvenim aktivizmom i društvenim angažmanom na najrazličitije načine. I zapravo sam došao do jedne važne stvari. Svi mi osjećamo da nešto postoji i da je jedna stvar važna. Ta stvar se javlja kao tačka ukrštanja dva načina na koje živimo. Jedan način na koji živimo je naše saznanje i naša svest o tome da smo mi mnogo više od onoga što nam društvo kaže da jesmo. Drugo je da mi prihvatamo poniženost koju nam društvo šalje kao poruku. One se uvek negde ukrštaju. I ono što neki ljudi saznaju, a neki poput onih sa početka moje priče možda i ne, je da se ta tačka zove vrlo jednostavno, ona se zove ljubav. I meni je to nedostajalo. Dakle, u tom trenutku meni je bila važna, meni velikom heroju, bila je važna mamina ljubav. Bilo mi važno da mi mama nešto kaže. Onda sam počeo da razmišljam na potpuno drugačiji način, opet potrošio vreme, ali mislim da to vreme nije bačeno i nije uzaludno potrošeno, ponovo razgovarao sa velikim brojem ljudi i shvatio da je zapravo najveća bitka koju mi bijemo u našoj borbi za bolji svet, bitka koju bijemo sami sa sobom. Rođen sam u malom gradu, bio sam on jedini gej u selu, kako se to opet kaže u žargonu, to mi je bilo prihvatljiva činjenica. Prihvatio sam i sve ono što je društvo govorilo o meni, a sa čim se ja nisam slagao, a to je da sam ja jedan neproduktivni društveni element, da je moj život beskoristan, da on nema smisla. I naravno, kao i svaki mali tinejdžer, prihvatio sam niz onih stvari poput kao ono, pa nisi baš idealno lepa, aha, znači ružan sam, pa dobro nešto ne znaš, aha, znači glup si. Jer ta neka bazična ranjivost stvorila je to da svaku kap koju primim iz društva pretvorim u okean. I to naravno nije bilo ni jednostavno ni lako. Ono što sam kao naredni korak uradio je zapravo bila transformacija moje borbe za neki bolji svet. Pokušao sam da svet ne sagledavam iz ugla straha, u što sam bio ubačen i što sam prihvatio, već iz jedne potpuno druge i nove perspektive, iz perspektive ljubavi. Ljubav je vrlo složen pojam i to većina nas ovde pretpostavljam da zna, ali ljubav takođe predstavlja i našu sposobnost da razumemo složenost onog koja je pored nas i da prihvatimo drugu osobu, osobu koja je pored nas u svoj njegovoj složenosti. Kao što smo mi vrlo složena bića, tako i svako pored nas vrlo složeno biće. Ispričat ću vam jedan primer koji mi potvrđuje da to ima smisla. Našao sam se na sudu sa jednim čovekom koji je pisao neke ne tako lepe stvari na Facebooku i zbog toga je bio tužen. To suđenje je naravno, jeli, pravni sistem je takav da je to trajalo beskrajno, ali u onom trenutku kada smo trebali da završimo sve i da sudija donese odluku, ja sam slušao njegovu priču, njegov onaj poslednji iskaz. On je imao 30 i nešto godina, živi u predgrađu Beograda, oženjen, ima troje dece, žena mu ne radi, taksira i nema velike mesečne prihode. U nekoj pauzi koja je nastala tokom suđenja, ja sam razmišljao upravo o tome. Šta je njemu zapravo značilo da nekome napiše pretnju?
to je bilo njegovo osjećanje moći u odnosu na njegovu nemoć. A njegova nemoć je došla iz njegovog neprihvatanja onoga u čemu se on nalazi. On prosto iz moje perspektive nije dovoljno volao sebe i onda je zapravo počeo da mrzi druge. Jer to je uvek tako povezano. Ne voliš sebe, ne voliš druge. Voliš sebe, voliš druge. To je bila neka moja mantra. Ono što sam ja učinio kao naredni korak je bio da sam se u tom nekom poslednjem iskazu na sudu zapravo odrekao traženja finansijske odštete koja je već negde bila propisana. I ono što se desilo za mene je bilo istorijski važno. On mi je negde na izlasku iz te sudnice, onako potpuno zbunjen i zatečen verovatno tom situacijom, pogledao me ispod oka i rekao mi je hvala. I to hvala, možete da zamislite koliki je bio put koji je taj čovek prešao da bi rekao to kratko, malo i tiho hvala. I ja verujem da je on napravio ogromnu promenu u svojoj svesti i ogromnu promenu smo zajedno napravili u društvu u kome živimo. Ono što je takođe važno je da razumemo da su drugi ljudi pored nas različiti i da zapravo ljubav ne znači samo tu jednu esencijalno poimanje ljubavi kao mi smo neka hipi komuna u kojoj prihvatamo sve i svi se volimo i sve je super. Naprotiv, to je jedno duboko promišljanje jer ne možemo da kažemo da volimo druge ljude ako zapravo duboko ne volimo sebe. Ne možemo da kažemo da mi nešto prihvatamo ili da smo mi žrtve onog trenutka kada shvatimo da smo mi složena bića, da smo mi prihvatili sebe sa svim onim dobrim stvarima što je lako i komotno, ali i sa svim našim strahovima, očekivanjima, strepnjama, fobijama. Dakle, tog trenutka kada imamo taj kapacitet da sebe prihvatimo kao takve, počinje društvena promena. I počinje zapravo gradnja i put ka onom svetu koji nazivamo bolji svet za sve. Ako je neko ovde danas pomislio da ne pripada ovome što govorim, dakle da niste društveno angažovani, da niste aktivisti i aktivistkinje, ja ću biti grub i reći ću da se grdno varate. Sve što činimo utiče na druge ljude. Svako naše ponašanje utiče na druge ljude. Nekad će jedno malo hvala da promeni nečiji život. Dakle, svaka naša reakcija ima impakt na nešto što je mnogo šire. I onog trenutka kada nekome ko smatra da je neprihvaćen zato što će sebe da imenuje kao drugačiji ili različit, kažemo, e, pa i ja sam taj drugačiji i različit i ja sam prihvatio sebe i volim sebe, dakle, nemaš opravdanja, onda smo na putu da izgradimo mnogo bolji svet i da ne izađemo iz one borbe o kojoj sam pričao na početku. Hvala vam na tome.